bilo je krajnje vreme da naučim kako se pravi ajvar. Zbog toga sam i došla u Staru Pazovu. Jel smeš da mi izađeš na tegu? Pa ja bi smela. Jesi li to ti, Vuče? Ja sam! Nije važno što te ništa ne razumem. Jelice, koliko kilograma paprika imamo? 30, tako su nam rekli. 10 kilograma, 5 tegli, tako. A kako treba da bude grejno telo i ova ploča? Mnogo je bolje ovako na smederecu peći nego u revi ili na električnom šporetu. E, ćemo da stavljamo i plavi patlidžan i paradajz? Ne. Na 40 stepeni pečem paprike. E, i tu možeš da stavljaš? Gotova. Bože, živjeli. Ovo sam ispekao, sam jesu. Je li bi to na pola ili ne? Da, bolje je na pola, pa da može da se vidi. Ja, vrelo! Kakvu papriku biramo kad hoćemo na pijaci da je kupimo za ajvar? Najbolje je paprika ravna da bude. Ravna? Dugačka, ravna. A treba bude što mesnatija? Da. Ali ne možete vi da znate da li je ona ima puno vode u sebi ili nema. Ove kad ispečete, ljuštite, a ove oljoštene se cede. Cede, i najbolje je da stavimo u neki žak, da se okači i preko noći da se tako ocede. Ne sme da ostane ni kožica, ni kožica, ni crno od pečene paprike, ni seme. Mogu da pojedem ovu polovinu, molim vas. Možeš, tako vidi. Dobro su pečene, ali samo fali sol. E, ima i soli tamo. Njam, njam. Na stolu. Jelice, a šta ako ostane ova neka kožica? Nema više. Pa dobro, izvadimo tamo. Može tamo da se da. Kako vaši jedu ajvar? Pa, to je naš kavijer, da? Dobro, a čekajte. Jel jedete ono, namažete ga na hleb ili kao salatu? Pa jedu u početku, a posle već ne, kad kasnije. Znači može i ajvar da dosadi. A sad lepo. Jelice, hoće da zagori? Hoće, ako se ne meša. Treba nešto po ivici ovako da se ili po sredini više meša? Uglavnom po celoj šerpi treba mešati i postepeno, ne jako. I vatra da bude samo pomalo. Da. Dobro, mi ga sad pržimo u stvari, jel tako? Da. Koliko dugo? Dugo? E, znaš koliko? Kad povučeš ovako, mora se vidi šerpi. Put. Dobro. Znači, sva voda ispari. A šta, kako još može da se pravi? Može da se pari od barenih paprika. Paprika se očisti, isto obari se sa sirčetom, solju i onda se samelje i isto se ovako prži. Mešaj, mešaj, neće da ti škodi. Evo je crta, Jelice. Jeste, sad možemo gotovo. Da stavimo začine. Ajmo. Ajdemo, prvo so. To je tajna kako ja znam koliko je. Dobro, dobro. Svaki majstor ima svoju tajnu. Ovo je beli luk. Beli luk, dobro. Dva čena i još jedan. Tri čena. Sad ćemo sirće. Znači, alkoholno sirće, jednu i po kašiku. Šta sad? Ne može da zagore. Sad još jedno 15-20 minuta mešamo. Da se ukuva. Ovo su oprane tegle. Da se zagreju. Znači, peremo ih, sušimo i stavljamo u rernu. Da se zagreju. To da ne bi pukle, jel tako? Jeste, kad sipamo toplo. Ćemo vreo, da, vreo, ajde.
Jelice, dajte da sipamo pade mrak. Jelice, za koliko para ćemo da prodajemo ovaj domaći ajvar? Po kilogramu? Pa ova tegla, kažu, ide 500 dinara. E se isplati bolje ono, da se kupi domaći pravi ili da se pravi? Pa ne znam šta da vam kažem. Kako ko voli. Dobar ajvar mora da drži cenu, je li tako? Pa, normalno. Odmah ste stavili poklopac, ne ide ništa ispod poklopca? Ne. Dobro. Ništa, samo se prevrne ovako. Zašto? Da zatvori vazduh na poklopcu. Jer to neka caka? A, jeste. A kad budemo hteli da je prodamo, mi ćemo da je okrenemo. Okrenut ćemo mi kasnije. Kapiteni ovde iz Lupine. Veterani, ja? To su veterani, a vi se provlačite pored veterana. Ste ispod rakete! Molim vas, dve sestre od iste majke. Ništa od nagrade, ali imamo ajvar da jedemo tokom cijele zime. I zahvalnicu. Hvala vam. Imaćemo standardne varijače za kuvanje ajvara, tako. Delo je onako